braćo i sestre u Gospodu Hristu vaskrslom. Eto i danas se okupismo u ovome svetome mestu da proslavimo divnoga i najvećeg od žena ikada rođenih, svetoga Jovana Krstitelja i pretiču Gospodnjega. On se mnogo puta proslavlja u toku godine. Imamo dan usekovanja, kao što je posvećen ovaj hram tom događaju. Imamo prvo i drugo i treće obretenje glave, imamo sabor Svetog Jovana, ali nekako je najmiliji ovaj praznik rođenja njegovoga. Zbog čega je to tako? Zato što je ovo praznik nade, praznik pun optimizma u ovom vremenu depresije i u ovom vremenu očajanja i u ovom vremenu kada živimo u senci Vavilonske kule. Zašto kažem da je ovo praznik radosti? Pa zato što čuli smo i upravo ono što je apostol Luka opisao kako se u stvari sve zbilo, kako nerotkinja na čudesan način rađa i dobija dete. Kako bračni par u podmaklim poznim godinama, kada je fizički gotovo nemoguće to da se desi, oni rađaju sina svoga prvenca i daju mu ime Jovan. Zašto je to važno? Pa zato što vidimo da tamo gde hoće Bog, tamo nestaju zakoni prirode. Bog je iznad logike. Bog je iznad razuma. I ono što naš ograničeni ljudski um može da shvati, on je u stvari za nas nesaznajen. Mi Boga saznajemo samo onoliko koliko nam on otkrio sebe. Naše saznanje o Bogu jeste jednako kapi vode u okeanu. Dakle, ne znamo ništa, ali je dovoljno da ono što smo saznali i ono što čitamo od svedoka koji su živeli u vreme njegovog zemaljskog života ovde na zemlji, da je ono što treba da radimo, da verujemo. Iako čitav naš život zasniva se upravo na verovanju. Apostol Pavle kaže, verom hodimo, a ne gledanjem. Znači, u trenutku razvijanja lične svesti, mi sve što vidimo kod sebe prihvatamo sa verom, a te kasnije dolazi znanje. Kad su svetog vladiku Nikolaja pitali da li veruje, on je rekao, ne, ja više ne verujem, ja sada znam da Bog postoji. A budući da smo mi, kažem, slabi, zato je nama potrebna vera da bi nas osnažila, iako i po tim teretom vere mi vrlo često posrćemo i padamo. A pogledajte, sličan nama je i sveti Zaharije, otac Jovana Krstitelja, koji jako vidi nadprirodno biće koje mu se pojavljuje na čudesan način, on i dalje odbija da veruje. Kako je to moguće kad je moja žena nerotkinja? Kako je to moguće kada smo mi u poznim godinama? Dakle, čovek, on je iskazao sumnju, kao što je apostol Toma iskazao sumnju u ime celoga čovečanstva, tako i Zaharije iskazuje sumnju u ono što je nadprirodno i ono što je volja Božja. I mi, braćo i sestre, čitav život vrlo često ne prepoznajemo prst Božji koji nam je u stvari putokaz u našem životu i vrlo često se oslanjamo na neka svoja lična iskustva ili na iskustva drugih ljudi za koje kažemo da su mudri od nas i mi im verujemo. A pogledajte šta kaže u Svetom pismu, mudrost ljudska je glupost, je ludost pred Bogom. Dakle, jedini mudar je onaj koji veruje u Gospoda Boga. I takav čovek neće posrnuti u svom zemaljskom životu. O Jovanu Krstitelju znamo svi jako puno. Čuli smo čak i da je čitav život živeo asketskim načinom života, da se nikada nije šišao, nikada se nije brijao, nosio je kožni opasač oko svoga struka. I mi vidimo da je on u stvari bio jedestvenik i vidimo da je on u stvari ideal današnjeg monaštva. Da monasi se ugledaju na njega i da u stvari on prvi monah. Ali pored toga što nikada nije jeo mesa i nikada nije pio alkoholno pića, on je činio ono što mi ljudi svakodnevno činimo. On greha ne imaše. On je imao greh koji svi mi ljudi nosimo, budući da smo zaraženi virusom od našeg praoca Adama, a to je greh pada, greh gordosti, praroditeljski greh, zbog čega smo mi svi obučeni u kožne haljine. I mi taj greh nasleđujemo, a čim nasleđujemo taj greh, mi nasleđujemo i smrtnost. Zato nema čoveka koji nije pobedio smrt. I zato se mi jedino obraćamo i naš život posvećujemo Bogu, jer vidimo i sami da je ovaj život prolazan i da je tašt i da je privremen. Skoro bila jedna emisija gde su pitali jednog starog čovjeka na golih 90 i nešto godina, kaže kako bi opisao svoj život.
On kaže, pa kao da sam ušao na jedna vrata, na druga izašao. Eto koliko je brzo prošao njegov život. Iako mi kada gledamo s ove tačke, s ove perspektive, kažemo u 96 godina to je puno. Eto kako čovek od 96 leta doživljava svoj život. Na jedna vrata ušao, na druga izašao. Zašto danas ljudi traže lek, odlaze na razne intervencije da izgledaju što mlađe, odlaze u teretane, drže dijete, razne plastične operacije. Zašto? Pa da bi pobedili godine, da bi pobedili smrt, da bi sebe obmanuli da će večno živeti. To nikada niko nije učinio i zato mi kada dolazimo u nekim određenim godinama i stadijuma svoga života, kada se okrenemo iza sebe, vidimo da u stvari gde smo bili nigde, šta smo radili ništa. Zato je blažen onaj koji je izabrao put isposništva, put vere i put podviga. To mu se neće oduzeti od njega. Danas ljudi kažu, kako ti postiš? Pa ja ne mogu da postim, ja ne mogu bez mesa. Danas možemo da jedemo najskuplju hranu na svetu, pijemo najskuplju piće, ili jedemo one zlatne kolače koje vidim preko 2000 evra, vidim da se na društvenim mrežama. Opet ćeš kroz sat vremena biti gladan. To neće utoliti tvoju glad i tvoju žeđ. Tražimo ono što je večno, a to je Gospod Hristos. Neka nas Gospod štiti i čuva molitvama Svetog Jovana Krstitelja u sve dane našega života, a vama neka je na zdravlje i spasenje i Božji blagoslov svagda sada i uvek i u vekove vekova. Amin.